Domaće strana preduzeća, korporacije, javne i državne preduzeće, male i srednje preduzeće, ali i medijske kuće bili su konkurenciji za nagradu Virtus, koja se dodeljuje za dobročinstvo. Nagrade su dodeljene za vikenda. Naše gošće su menadžerka za program filantropije u Trak fundaciji Marija Mitrović i predstavnica udruženja Eva Ruka, čiji su članovi deca sa smetnjama u razvoju, njihovi roditelji, Ana Knežević. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro. Dobrodošli. Da li ste imali dovoljno kandidata za nagradu Virtus? Pa znate šta, ja bih voljela da kažem da nikad nije dovoljno. Znači, imali smo 39 prijava, što predstavlja, da tako kažem, pomak u odnosu na prethodnu godinu. Kako je bilo prethodne godine? Prethodne godine smo imali 35, tako da je, mislim, pomak je mali, ali značajan, posebno zato što smo ove godine imali neke kompanije koje su se prvi put prijavile za Virtus nagradu. Kakva je to nagrada? Ajde nam to prvo objasnite. Pa znači, to je nagrada koju smo mi pokrenuli kako bismo, da tako kažem, istakli i nagradili kompanije koje ulažu uopšte dobro u zajednicu. Kad kažemo dobročinstvo, šta se pod tim podrazumeva? Ulaganje uopšte dobro, znači oni podržavaju različite akcije, neprofitne organizacije, institucije u njihovim dnevnim aktivnostima. U tom smislu, ja mogu da kažem da je situacija u Srbiji se poboljšava iz godine u godinu, mada naravno ekonomska kriza. Bez obzira na krizu. Pa, koliko imamo zainteresovanih firmi da ulažu, to je ulaganje? Da, jest. Pa, ja bih rekla da se kod nas kriza osjeća, apsolutno, zbog toga što sve više i više kompanija, da tako kažem, smanjuju svoje budžete za filantropiju, ali sa druge strane ulažu više u volonterskog rada, daju znanje, daju svoju robu, ekspertizu i tako dalje. I u tom smislu bih rekla da je situacija, u Srbiji reflektuje situaciju u svetu, kakva je sada trenutno. Naravno, pretpostavljam da bismo uvek mogli i više, ali situacija je takva kakva je i mi mislimo da nije loša za ono kakvi su uslovi. Da, ali mnogi od nas nekako olako optuže pojedinu veliku kompaniju, pa oni su bogati preko mere. I vi ste vjerojatno to često čuli. Sa druge strane, šta rade te kompanije? Kako one izdvajaju određeni novac iz svog poslovanja da bi dali nekome kome taj novac potreban? Na koji način? Šta rade? Pa oni, neki primjer, slobodno. Pa oni u principu kod većine velike kompanije koja, da kažemo, jesu bolje stoje od srednjih i malih preduzeća, oni uglavnom prave strategije za ulaganje za opšte dobro, znači određuju teme, oblasti i ciljne grupe u koje će ulagati i u odnosu na to na godišnjem ili na dvogodišnjem nivou izdvajaju sredstva. Znači oni sami odlučuju da li će to da rade uopšte, koliko će da izdvoje, tako? Zavisi, oni povremeno i prave partnerstvo s organizacijama civilnog društva u svojoj zajednici i onda na osnovu, ajde da kažemo, ispitivanja potreba prave te strategije, ali uglavnom su kompanije, pogotovo strane kompanije koje ovdje imaju predstavništva, uglavnom same određuju. Da, imamo situaciju gde se u svetu, pogotovo u Americi, zamera velikim kompanijama da nisu dobročinitelji, nego da se bave time ne bili manje plaćali poreza, što je u redu. Dakle, koji god da vam je poriv da dajete novac, dobro je da ga dajete novac, da dajete novac u te svrhe. E sad, kakva je to kod nas situacija? Kod nas, ovo što je upravo Srđan rekao, bogati preko mere, a ne da im se čini neki ustupak zato što su dali u humanitarne svrhe, zato što su dali za neki dobar projekat. Znači oni nemaju olakšice? Nemaju. Imaju olakšice, ali ih vrlo slabo koriste. Koje su to olakšice? Oni imaju do 5%, znači za svaku kompanije, pojedinci nemaju olakšice kod nas i to je nešto čime će Trak fundacija u budućnosti da se bavi, ali kompanije imaju olakšice, oni imaju do 5% poreskih olakšica na prihode koje ostvaruju, što je u principu vrlo pristojan postotak, s time da moram da stavim naglasak na ovo do 5%. Poreske uprave su te koje odlučuju da li će to biti 1%, 3%, 5%. Ali bude nekome 5% ili daju 1%? Pa, na osnovu ne znam. Trenutno i mi pokušamo da definišemo te kriterijume, pošto to je zaista na poreskoj upravi samo po sebi. Da, i odnosno određenim lokalnim poreskim upravama. To zavisi od količine. Ako bude društveno odgovoran? Ne, pojedinci kod nas nemaju poreske olakšice. Njemu se kaže veliko hvala. Ima kod nas, javno te pohvala. Ali kompanije to jako malo koriste, to je poenta. Mislim, mi sada radimo... Šta, ništa im ne znači to, ja? Pa ne znam da li im ne znači ili im je procedura kompleksna ili jednostavno to ne žele, ali vrlo malo koriste. E sada, kako to izgleda u praksi? Vi ste dobili
kuću, ali tako? Mi smo dobili kuću na korišćenje na 3 godine. I ovaj, kuća je bila u jako teškom, mi smo u lošem stanju. Za koje potrebe? Dobili smo za potrebe da razvijemo inkluzivni centar za decu sa smetnjama u razvoju, to je za celu društvenu zajednicu u Zemun Polju. Kuća se tamo nalazi, pošto je mislim, Zemun tako teritorijalno malo rasprostranjen da mi koji živimo u Zemun Polju, u Grinovcima, Batajnici, mi nemamo nikakve, kako da kažem, ništa nam nije blizu, iako smo, nemamo pristup nikakvim socijalnim uslugama, znači naša deca sa smetnjim u razvoju, a njihove braće i sestre nemaju besplatne sadržaje, nemaju ništa. Tako da smo mi kao organizacija koja se bavi decom, u stvari smo svi roditelji ovaj, deca sa invaliditetom, odlučili da nešto pokrenemo u zajednici jer smo videli da ne možemo da očekujemo ni od institucija, ni od države. Znači, već ste imali kuću koja ne bila u dobrom stanju? Ne, mi smo, pa ušli smo u neke pregovore sa jednim čovjekom koji živi u inostranstvu, tako da i on nam je to rekao, evo, mislim, popisali smo ugovor i tako dalje, ali u principu dobili smo kuću na 3 godine da možemo da je koristimo, samo da je uredimo. A za koje potrebe vama kuća potrebna? Za okupljanje, za radionice, za tretmane, za bukvalno sve ono što smatramo da je potrebno, pošto još uvek, kako da vam kažem, to sve što je nama potrebno može da se često se dešava na Banjici, na Paliluli, na ne znam ja, u Kralja Milutina i tako dalje, a mi uopšte ne možemo da stignemo do tih usluga. Fizički i materijalno, roditelji i deca sa smetnjim u razvoju su stvarno u jako teškom stanju. A s kojim problemima se susrećete, osim tih lokacijskih koje, evo, čini se da ćete sada da rešite, bar na neko određeno vreme? Da, mi smo se sada okupili i sada počinjemo da pričamo o tome intenzivno i rešavamo na neki način. Pa, ozbiljni su problemi pri uključivanju deca u redovnu vrtić i redovnu školu, bez obzira što imamo već ovaj zakon koji, taj zakon o sistemu obrazovanja i vaspitanja koji kaže da deca treba da idu u školu. Pa imamo te konvencije koje smo potpisali koje se uopšte ne poštuju. Kada dođeš ti praktično da hoćeš da kažem da ubaciš dete u školu, onda nailaziš ili u vrtić, onda nailaziš na probleme, neko ti kaže tvoje dete ne može, može samo sat vremena. Ko je taj koji ti to kaže? Pa uprava, na primjer, ili ne znam ko. Da li je to vama, recimo, rečeno ili vi poznate osobu koja vam je rekla da se to ne dogodilo? Da, poznajem roditelje koji se sa time suočavaju. Očekaj, to nije po zakonu? Pa jeste, po zakonu, postoje zakon i postoje zakon o socijalnoj zaštiti koji predlaže da lokalne samouprave treba da razvijaju usluge socijalne zaštite za porodice. Ne, kažem, nije po zakonu da vam neko kaže iz škole da vam dete može sat vremena da boravi. Znam, ali imate pravo da to prijavite. To je tačno, ali kada si ti roditelj i kada ti biraš benefit svoga deteta, kada si ti u strahu, kad ti je dete malo, ima 5 godina, ti jednostavno moraš da meriš. Moje dete ima 10 godina, pa smo mi te bolesti, da kažem, prošli pre 5 godina i onda sad ja malo drugačije možda to doživljam i drugačije pričam o tome. Ali pre 5 godina možda ne bi mogla ni javno ili bilo kako ni da razgovaram. I da li očekujete da ćemo, recimo, da ćete sledeće godine ili da ćemo svi imati 50 bar kompanije ili pojedinaca koji će sami sebe moći da pohvale, a i mi svi njih da pohvalimo, da kažemo ovo su naši dobročinitelji i svaka čast. I ne morate uopšte plaćati porez ove godine jer ste uradili nešto dobro. Jes, mi radimo na tome, posebno želimo da motivišemo male i srednje preduzeće da se prijavljaju, oni jesu veliki filantropi, samo možda se malo stize i zadziru od toga da se hvale, ali u tome, zato smo danas i ovde da bismo pozvali sve kompanije da prate Virtus nagradu i da nam se javi. Hvala vam puno na gostovanju, hvala i vama i nadamo se da ćete godinu u godinu imati nekako sve manje problema, da ćemo postati takvo društvo da ćemo upravo razumeti ono sa čime se vi susrećete. Ja se nadam. Hvala. Jak zemljotres je čini 6,3 stepena Richterovog